iskoristili smo protekla dva i pol meseca da ubrzamo ono što je zaostalo u proteklom periodu, tako da se selektivnim programom nastavlja uobičajeno kao i pre korona. Znači, operacije katarakte se rade u punim kapacitetom. Mi smo počeli na ortopediji što se tiče koksartroze i to da završavamo. Tako da imamo, znači, radi se operacije iz nedelju u nedelju. Znači, za nedelju danas se pacijent spremi. Kad bude kompletno obradjen, kompletno pripremljen, znači, radi se antigenski test po protokolu, znači, ministarstva i po instrukcijama. I onda se javlja, znači, petkom se pravi raspored za narednu nedelju, tako da i to ubrzano. Koliko pacijenata se pojave, toliko se operišu. I to je uglavnom, nadamo se da će ovo potrajati, tako da naši pacijenti ne pate što se toga tiče. I ostale službe su takođe krenule, i otorinolaringologija, i znači, uglavnom, nema zastoja.